svima ljudi, svi je The Craft ovdje, ljudi. Nastavljamo sa nevjerojatnim serijalom koji se zove Skyblock. I ljudi, dakle, ubili smo nekoliko, kako se zovu oni, zombi pigmeni i da vidimo da li se ovaj seljak upgradeovo, dakle, da li je upgradeovo kuću. Jovane? Ja ću prvi! Ja sam prvi. Oh my god, kuća se upgradeovo, imam krav. Ja ću da uđem. Ne da nam seljak, Jovane. Dobro. Dođi ovdje, Jovane, da nas ne bi čuo, dođi. Jovane, slušaj, ovako. Svi me seljaka. Nije uradi. Uradi, đubre jedno. Slušaj, ovako je. Ti njemu odvlači pažnju, ja ću dođem u kuću da vidim šta ima unutra. Ajde. Urade! Ovdje imam, vidiš onu kravu, onu kobilu tamo, vidim. A? E pa ona je meni bila ova bre, kobila, moja kobila. Sad je dajem tebi, prodajem ti je za 20 miliona, može. Nećeš 20 miliona, Milor. Jovane, šta radiš tu kod seljaka? Beži bre. Uradio sam ja nešto, Jovane, dođi ovdje. Kiša je krenula, moram smanjiti muziku. Ovo nije normalno. Uzmi ovaj mač, Jovane. Jovane. Ništa seljače, nemoj ti ništa se ljutiš. Ništa, nemoj ti da obraćaš pažnju na to, ne, vidi onu krav, vidiš što te muva, dođi ovdje, pozdrav sa njom. Gdje se ja vrnem vama? Idem ja, beži, bre, ovaj seljak je malo poludio, brate. Evo ga mač u čestu, pa daj ljudi. Ljudi, dakle, kao što vidite, ovdje smo skupili malo ovoga golden nuggeta, ako farmali smo bili malko. Da vidimo, imamo 4 i ovako ovo ovdje. Imamo još gdje, nemamo, dakle... Ali još se nije završio shop. Da, trebamo da dobijemo još nekoliko endermena, ali to će biti problem. Zato što ja do sad nisam, da, imamo jabuke, pa do sad nisam vidio ni jednog endermana ovdje. A koliko nam treba ender pearla da bi završili shop? Ne znam, nije mi rekao. Da damo seljaku. Nije mi rekao. I da ljudi ovdje... Hoće da farmamo ili da krenemo da pravimo kuću, pošto imamo mnogo materijala. House. Hoćemo da napravimo... Ajmo iza, ali da bude ovako u visini, hoćeš? Ovdje, a? Stani, ovako ćemo, Jovana, dođi ovdje. 4 da bude. Dođi vidiš kako sam ja mislio to da napravim. Čekaj, moram da prvo da uzmem nešto. Treba će mi kramp. Čest. Kramp. Evo ga. Dakle ljudi, sad ćemo ja krenemo pravimo kućicu. Znači ljudi, dakle, još malo pa nam se sprema live, inače ako budete htjeli da vidite naše face, koliko smo mi lepi i to, dakle, slobodno recite, mi ćemo napraviti jedan klip u vezi toga. Ili ćemo snimati neku horror igricu. Tako da, malo se zezamo ljudi, snimat ću neku horror igricu da biste vi vidjeli naše reakcije. I da vidimo ovako. A gdje ćeš više? Idemo još gore, bre, još gore. Još gore, pošto mi kaže, čekaj, nemam kramp. Imam ja kramp, popušta. 2 ili 1? 1. Ovako sada, ovo... Inače ljudi, neki lik me pitao za specifikacije mog računara na Facebooku. Dakle, moj računar je 2 GB, DDR3, to je RAM memorija, procesor je Intel E3400, to je 2.6 GHz, overclockovana 3.20 i da vidimo grafička mi je Intel G41 Express chipset, 128 MB grafičke kartice. Tako da je to preslabo, ako moram kupiti novu grafičku. To je s ovom integrisana, ali zameniš ja to bez brige za R7 250 ili 230 power color. Tu će imati ili 1 ili 2 GB ovoga memorije, tako da bit će mi ekstra. Dakle, moći ćemo ceklamo GTA 5, dakle, naš Jovane, da meni treba samo 7000 dinara da bi mogao igram GTA 5. 7000, meni samo treba 64 bita. Pa okej. Ti ćeš više gore, pa dosta više. Ne, nećemo više gore, nego da bi bilo ovako jednako s kućom. Ne, može tako, fora je ovo. Ti znate kako lepo izgleda, a? Nije loše meni, ovo se meni sviđa ovako. E sad širi, a? Ne ovako, nema širiš. Jedan, sad ovako ovdje kreće kuća. Odakle ti cijeli blokovi, brate? Evo ja, pretvori one moje blokove. Ne veze, ja ću polu. Da li da idem pola ovim blokom? Nemoj sad pola, ja ću ovako da započnem kuću, samo ću započnem ovako ovdje
jedan delić ove kuće. Hoćemo da napravimo onu staru kuću ili ovako neku modernu? Srednje. Luksuz. Bude luksuz. Okej, onda ovako idemo. Ovdje si zaboravio jedan blok. Jer ja ću postaviti ovako dva isto. Let's go. Odo da ja malo do seljaka da vidim šta Idi je. vidi da li mu se otvorio onaj shop, pošto seljak više ništa ne pregovara sa nama, naljutio se. Oraj bre. Brate, ja ne mogu da uđem. Opet. A pa ne može zato što on izgleda kad obraća... Ne da nam da uđemo. Vidiš, kad on obraća pažnju ko da drži neko dugme. E ja, brate, Ako mu neko ne pažnju... moramo to Miloradu nekako da mu otmemo tu pažnju, znaš. Da nas više ne bi toliko gledao. Okej, ovako. Ja mislim da ovdje ide jedan, ovdje ide jedan. Ovdje ti fali jedan. Da, ovdje mi fali ovaj blok. A ja a tu sve Okej. je bitno da sruši. Kao ljudi, ja ću morati stopiti da bi produžio nešto iz servera. Ok ljudi, evo, ovdje smo malo dodali, ja sam malo produžio ovaj server i da uđem samo na internet pošto sam našao jednu ekstra ideju za kuću. Stavim sliku, brate, u ćošak neki. Pokazat ću vam kako ta kuća treba izgleda. Uzet ćemo ovako, dakle treba će nam ovi logovi. I ajde da posadim ovo drvo pošto da bi imali malo više boja ovako ovdje. Čekaj, ja ću di sečem drvo, brate. Ok brate. Ovdje ja sečem malo drva. Evo ovako sada. Treba će mi jedan crafting ovdje. Ne, šta sam ja sad radio. Ovako ovdje. I trebamo napraviti ovako. Ovako ovo. Ok, nice. Sada ovako idemo, dakle, kuća neka bude, trebaju nam drveni slebovi. Neka ulaz za kuću bude ovako ovdje, a? Koje, čekaj, viš da sečem drva sad. Ili ovako postavimo da ulazimo. Nema veze, ovako neka bude. Ovako mi se sviđa. Ok, sada bih trebao uzeti ovako ove blokove. I da ja snimam. Nice. I ovo bih ovdje trebao da uništim sada. Ok, dakle, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dakle, 7 ovakvih redova kolone, 1, 2, 3. 4. I ovako mi ovdje treba sada bude 5. Koliko sam rekao da mi bude redova? Ne znam. 6, 7. Aj mi napravi stepenice od drveca ovog. Wait. Koliko ovo ima? 1, 2, 3, 4, 5. 6. Imam 12 ovdje stepenice. Dakle, ovo je 6. I ovo je zadnji, ovo mora da uništimo ovdje. Ovo ti nisu stepenice. Nisu stepenice, ovako treba da bude. A ja ti napravio I stepenice. daj mi sad te stepenice, baci mi sa stepenice. Čekaj. Ctrl-Q. To je ovo, ne. Nije Sada Q, nego- ovako. Ja na G baca. A na Q čučnu. A jebi ga, ti si sve ako je povrkao ove komande, ali nema veze. Nije nego tako mi lakše, brate. A na E postavljam blokove. Meni na F, ja sam samo promijenio da mi na F bude da pomeram ako ovo. Kontaš. A znači ti postavljaš blokove. Na desni klik, ti. Ja na E. Dakle, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Uf. Znaš kako mi brate frame dropa? Oh my god. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ovo je brate malo previše, a? E. Smanji srednje od 9, 4. Brate, Smanji na 5. evo tebi ovaj cobblestone, idi dole brate širi malo onaj. Da bi nam lepo stala kuća. A znači znaš šta ćeš ti da radiš? Ja moram sada ovo ovdje vraćam. Nemoj slučajno da si zaboravio da staviš sliku u ćošak, znači
Dok pravimo... Neću, skinut ću sliku, brate, opušteno. Nemoj ko ja, Zaboravim sliku. Bilo šta da treba da stavim, ja zaboravim. Moram te posjeti, ne. Zato ja sad tebe podsjećam. Ok ljudi, evo ovako ostalo mi ovdje još malčice ovo. Da, malo ubrzaj klip, ono fora, znaš kako se... Hoću. No, Ali prvo moram ovo završiti ako čućemo ovako. se kao veverica, ali ne veze. Znam što kao verice, kao mogu samo da isključim zvuk na tom delu. I ubaciš muziku neku, ali no copy. Neću no kopirat, nego ću baciti ono koji ja slušam. Ja neki deo, ja neće onda, ne dobiti copyright ako ubaciš neki deo, a ne celu pesmu. Ali mislim ovako na intro je ne možeš dobiti, ali ovako možeš. Dakle sada ovaj deo bi trebao bude ovako. Kao 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dakle ovdje 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kramp! Jovane. Ovako ako sad idem, op. Sad ovako ovdje idemo. Čekaj, tu ti još Trebaju mi ova drva, dakle ovako moramo. Pada ti nešto dole. Znam, ja sam bacio. Ok, dakle koliko sam ja sad skontao, ovdje bi ovo trebalo mi stoji. Dakle, tačno u ovom ćošku. Ovako ovo. I ovdje bi trebalo bude staklo. Dakle, ovaj deo ovdje. Ali ne vezi, to ćemo mi kasnije, Ja imam peska tamo. Ok, da vidimo sada šta ja stavljam, kakav sam ja metalac, jebo. Ok ljudi, ovo već predugo traje. Idem ja dobijam ove ender. 1, 2. Našu neke tamo. Ma nemoj još. Da bi završili shop. A ko šišaš seljaka bre, poslat ćemo, opušteno Jovane. Dakle 1, 2, 3, 4 na 5 dakle. 1, 2, 3, 4 na 5 evo ga. Ovako. I sada bi to trebalo bude ovako, tačno do ovdje. I ovdje nam je ulaz, dakle u ove dvije, ne. Jovane, ovdje postoji još jedan blok, ne? Tu. Vidiš da sam bacio, tu postavi drvo, dole. A neće, evo ga. I evo ti još jedan blok za gore. I tu, tačno gdje stojiš tu treba staviš, dole. Možeš i tako, evo ga. Ovo nam je samo prvi deo kuće i sada na ovome isto toliko treba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. A što pričaš kad ćeš ovdje sečeš, mi smo na zvuk. Dakle 11 i ovdje isto 11. Smo beše snimili mi fail za ovo. Ja pričaj sad bilo šta, ti ćeš ovdje sečeš. Dakle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 11 treba, fuck. Mrzim kad pogrešim. I ovdje isto, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. I ovako ovdje. Ovaj deo ovdje moram da uništim, da bi mi se poklapalo ovo. Ok, nice. Give me a kamen. Ne, aha, kamen, evo ti kamen. Inače još malo smo bili kopali, tako da sad imamo dovoljno zaliha. Ja izgleda nemam više drveta. Imaš dole, ja mislim da je izrasno. Ja mislim da se ti ovdje, aha imamo još. Još mnogo, to je još iz prošle epizode nam ostalo, sjećaš se? Aha. Ono bre kad smo pravili farmu, 1, 2, 3, 4, 5. Shit, ne mogu tako. Ovdje je dajem da mi se, koji spavno ovaj. A brate, nije nam rekao još ni koliko ender pearl treba da skupimo. 4, ja sam ga pitao. Ovdje ja tamo.
ako ja mislim da je to 4-4. Šta bi Jovana? Čiperi. Jer su pukli. Nisu. Evo ga! Ender! Fuck! Yeah! Jesi dobio Ender Pearl? Nisam. Aaaa. Dobit ću neki 100%. Opa, samo roka, brate. I 8 već XP-a, brate. Aaaa! Puk! Izvinite ljudi ako budete čuli ovdje neke avione koje iznad moje kuće samo lete neki mentalci. Uletiš kalašnjikov, izađeš napolje, samo rokaš. Ne čuješ li on? A čujem, nego donesi mi nešto kamenja, brate, puklo creeper. Ne mogu, ja pravim kuću. Ja sam prezauzet čovjek. Brate, ne mogu da trčim. Ok ljudi, dakle, ovo ćemo možda ostaviti za neki drugi deo, pošto sad predugo je trajao ovaj klip, tako da... Ljudi, evo, ovo ćemo možda završiti između epizoda ako budemo imali vremena, pošto pripremamo jedan veliki plan za vas, tako da vidjet ćete o čemu ćemo pričati. Dakle ljudi, ako vam se klip svideo, ostavite like, subshare, a mi se vidimo u sljedećem klipu i do tada ja mislim da će ova kuća biti završena. Jovana je stavio pesak da se peče. Pozdrav! Dobro onda. Pozdrav! Bye!